Сегодня первый день голосования. Вот мы в первых рядах и пришли. Вот Светлана Владимировна, даже сегодня день рождения. Тем не менее, мы на месте. Всех приглашаем принять участие в голосовании. Любую. Проголосовал. Первый бюллетень, я думаю, говорят же так, есть такая примета. Если первый мужчина пришел, да, значит и все остальное. Нам на удачу. Да, на удачу. Мы отдаем свой выбор тому президенту, будущему президенту, которого считаем для нас наиболее, как говорится, выгодным как для народа, как для мусульман, как для истинно верующих людей, как за человека, который вообще в истории России, мы считаем, должен сделать очень много. Мы знаем, что он сделал уже очень много. Наше государство сегодня находится на пике победы. Сегодня мы находимся на пике возрождения. Возрождение духовных нравственных ценностей. Ну и естественно, нам надо очень много сделать. И поэтому надо не оставаться в стороне, а делать свой выбор в пользу нашего будущего. Дожидаемся. Спасибо. Вы проголосовали. Спасибо, вы проголосовали. Проголосовал за будущее России. Друзья, всем рекомендую сделать то же самое. Спасибо большое. Спасибо. Спасибо за работу. Так что всем хорошего настроения. Уверен, все будет по-нашему. Все блокады прорвем. Хорошо. Спасибо большое. Хорошего дня. Спасибо. Хорошего дня. Не пасмурно на наших лицах. Потому что сегодня молодежь выбирает
И все Запорожье, все запорожцы выбирают сегодня своего президента. Выбирают будущее, выбирают стабильность, выбирают спокойствие, мир и, главное, нашу победу. Поэтому я от всей души и вас поздравляю, благодарю вас, Слава Александровна, и ваш весь коллектив за ту большую работу, которая сегодня делается, и наших ребят, девчонок, которые сегодня за компьютером, всех, кто сегодня организовывает этот большой процесс демократический. И хотел бы сказать, что без этого, пожалуй, бы, наверное, никогда не получилось бы то громаднейшее событие, которое произошло больше года назад, когда мы присоединились к своей родине, истинной родине. Потом прошли местные выборы, эти же ребята их делали. Это и есть торжество демократии. Я бы хотел от всей души всех поблагодарить и сказать, что Запорожье равное среди равных. И мы однозначно проведем выборы честно, спокойно, невзирая на все вызовы, которые сегодня со стороны фашистского режима. Весточки, что мы тоже голосуем, мы тоже всем сердцем сейчас с нашей любимой родиной. То есть мы из правобережья получаем информацию о том, что люди, ну, не могут бюллетнями проголосовать, но сердцем и всем своим существом они с нами, они голосуют и ждут нас, когда мы вернемся. И вот в такой вот знаменательный день, сегодня, завтра и послезавтра, в эти дни, все херсонцы, все, кто проживает у нас, все будут иметь возможность проголосовать. Интересный, кстати, вопрос. Я уже встретился утром с экспертами международными, которые приехали к нам. Poštovani gledalci, dobro večer. Ja sam Jovan Romanić. Ovo su aktuelnosti. Počeli su izbori u Rusiji. Prvi od tri dana na kojima može da se glasa u Ruskoj Federaciji. Počeo, videli smo da su mnoge i vojne i političke ličnosti izašle na biračka mesta. Biće jedna od tema, naravno, večeras u aktuelnostima sa gostima u studiju. To je Dragan Krasmanović, pukovnik. Dobro večer. Dr. Radovan Kalabić, istoriograf. Dobro večer. Dobro večer. I Marko Blaži, Centar za društvenu stabilnost. Dobro večer. Dobro večer. U prvom prilogu koji smo videli, mnogi su glasali, videli smo da je tu bio i gospodin Lavrov, videli smo i Šojgu, a vojni vrh na čelu sa Gerasimovim i Aludinovim. Samo još nedostaje Vladimir Putin, pa da vidimo kako je on glasao. Veli smo, predsjednik Putin je izabrao online glasanje, jednu od mogućnosti da se glasa u Ruskoj Federaciji. Mnogi i sa zapada i sa istoka i u celom svetu govore da su ovi izbori nešto u šta trenutno gleda ceo svet, bez obzira što se možda ne slutimo, ali što se možda već zna pobednik. Pa ceo svet sa razlogom gleda i prati ove predsjedničke izbore u Rusiji, budući da pravi značaj, ako hoćete, dalekosežni cilj rata koji NATO na ukrajinskoj teritoriji vodi protiv Rusije, nije Ukrajina, nego je pokušaj destabilizacije i, ako hoćete, rasparčavanja Rusije i Ruske Federacije po onom modelu o kome ga je izveo i programski osmislio. Još 1905. godine Izrael Lazarević Heilfeld, zvani Aleksandar Pargus. Koji je to u stvari bio program rušenja i obaranja Rusije? Izgleda da se nikad u glavi jednog čoveka nije pojavila takva monstruozna ideja da Rusiju potpuno baci na kolena, kao što se u glavi tog čoveka koji je bio i otac revolucije od 1905. A mnogi istoriografi kažu da je bio i otac one revolucije i februarske i one od 1917. A da je Lenin imao tu tek drugorazrednu i javno istaknutu ulogu. Program je bio sljedeći. Pošto se Rusija ne može spolja zauzeti,
On je išao na to i u saglasnosti sa nemačkim generalštabom, koji je odrešio potpuno svoju kesu u zlatnim Reichsmarkama za njega i za izvođenje tog plana. Rusiju je trebalo baciti na kolena prvo ekonomski. To smo vidjeli i ovdje da je bila jedna od glavnih i više se ne zna koliko sankcija je Zapad uveo Rusiji. Drugi način, drugi model, ali istovremeno iz jednog centra kontrolisano i uvezane sve akcije, bio je da se podstaknu svi nacionalizmi i separatizmi u ondašnjoj carskoj Rusiji, da se gurnu na centralnu vlast i jedni između drugih da započnu rat protiv i Rusa, a i međusobno. Treći je bio finansijski, jer je ideja u glavi tog čovjeka bila da se avionima i helikopterima izbacuju lažne novčanice, rublje, kako bi se potpuno devalvirala njihova vrednost. Četvrta, silne i brojne sabotaže koje bi se vršile unutar Ruske federacije, sljedeća je bila izazivanje nemira po gradovima ruskim i na kraju krajeva peta je bila uklanjanje ruskog cara Nikolaja II. Romanova. E sad smo došli do ove tačke koja predstavlja pre svega političku stabilnost i jedinstvo u Rusiji. U ovim izborima mi prvo vidimo da je Rusija vrlo dobro naučila lekcije iz istorije. Jer nijedna od ovih pokušaja da se ona iznutra destabilizuje i baci na kolena nije uspeo upravo zbog pripremljenosti ruskog rukovodstva. A sa ovim izborima, za koje vidimo da protiču u najboljem mogućem redu i poretku, sa silnim i brojnim međunarodnim posmatračima, kada se učvrsti političko jedinstvo u Rusiji, a većina ozbiljnih analitičara smatra da tu nema mnogo dilema oko toga ko će pobediti na ovim izborima, bitno je bilo da u smislu reakcije onaj koji je bio i meta i kome se pripremao Moskovski majdan u strategiji pobedi tako ubedljivom većinom jer ima takvu podršku u narodu. Tako da je značaj tih izbora, ovih izbora u Ruskoj federaciji daleko sežan, a on govori o pripremi, o otvorenosti i o strateškom planiranju, ako hoćete. Nije ovo planiranje od 2022. kad je započela specijalna vojna operacija. Ruski strategi su znali šta stoji u pozadini. Da, i mnogo, mnogo ranije. Ali da, kada pričamo o izborima, da vidimo kako izgleda jedno biračko mesto i kako izgleda glasanje na to mesto. Очень волнительно, ответственно и в то же время радостно, что мы участвуем в таком историческом событии. По опыту прошлых лет уже 8 часов некая группа людей ожидала открытия нашего участка. Самый важный момент – это опечатывание урны. Всего здесь две печати и четыре пломбы. Они гарантируют, что урну не вскроют до момента подсчета голосов. Вот камеры здесь, увы, нет, но... Зато есть члены избирательной комиссии, которые будут наблюдать за процессом во все глаза. Да, на протяжении уже многих лет мы для жителей микрорайона, это достаточно большой массив жилой, мы выступаем как избирательный участок, принимали участие во всех референдумах, и в том числе в 2014 году и в 2022 году. Ну, то есть, в принципе, наши жители, жители Ворошиловского района, жители непосредственно нашего микрорайона знают, что в нашем лицее всегда выборы. Это первые выборы, в которых у нас Луганская Народная Республика участвует, именно президентские. Это очень важное событие, оно немного волнительное, конечно, но все равно это все ждали. Вот, поэтому я решила это сделать с самого утра, дальше идти заниматься своими делами. Вот это результаты работы избирательной комиссии всего за 10 минут с момента открытия участка. Уже проголосовали те, кто стоял в очереди, и подходят все новые и новые, желающие отдать свой голос. Потому что, наверное, я принимал участие в СВО, считаю своим гражданским долгом его далее исполнять. Я думаю, перемены двигаются дальше. Кандидат, за которого голосовал, перемены нам показал, и наш город расцветает.
продвигается дальше. Я надеюсь, что так и будет по всей России. Videli smo kako izgleda jedno izborno mesto, a da pogledamo kako izgleda štab Centralne izborne komisije, odakle se sve prati i sve gleda. Голосование здесь, в Центре избиркома, у этого большого информационного табло, на которое выводится изображение всех видеокамер, установленных на избирательных участках во всех регионах. Все в реальном времени. В Калининграде действительно участки открылись всего час назад, и пока здесь калининградцы не особо проснулись, не очень многолюдно, то идет активное голосование. Например, Иркутская область, Зиминский район, поселок Зима. Люди приходят, голосуют. Очень активно. А в Орловской области пошли избиратели. По опыту прошлых выборов обычно заполняются участки в крупных городах к полудню. Зато, как видите, идет активное голосование на Дальнем Востоке. По всей стране открыто более 94 тысяч избирательных участков. В 28 регионах, действительно, в том числе и в Москве, проголосовать можно было через интернет, зарегистрировавшись заранее. Я так и сделал, понимая, что в ближайшие три дня, голосование завершится в 20:00 по местному времени в воскресенье 17 мая, буду работать. Примерно через час мы ожидаем выступления председателя для Центра избиркома Эллы Панфиловой, а также прямых включений с региональными избирательными комиссиями из ДНР, ЛНР, Херсонской и Запорожской областей. В наших новых регионах, в этих четырех регионах проживает больше 4,5 миллионов зарегистрированных избирателей. Для них выборы президента в России первые. Ну что еще можно сказать? Президент избирается на 6 лет, то есть следующие выборы это 2030 год, но это будущее. В настоящем же самый маленький регион, но не по территории, а по количеству зарегистрированных в нем избирателей, это Чукотский автономный округ. Здесь зарегистрировано 32 705 избирателей. Самый же крупный – Москва, 7 653 тысячи. Кстати, как голосует Москва? Москва пока не очень активна. Но для утренней столицы это также привычно. Голосование здесь активизируется обычно к полудню. Всего же в стране, по данным Центра избиркома, зарегистрировано 112 миллионов 300 тысяч избирателей. Добавлю, что по закону мы не имеем права говорить о каких-либо опросах общественного мнения, касающихся голосования, но до окончания воскресенья. Но будем рассказывать вам о явке. Избиратели, первые данные будут опубликованы ЦИКом в 10 утра по Москве, ну а дальше во всех наших включениях, Алена. Спасибо, Антон. Все избирательные участки страны как на ладони. Антон Верницкий из Центра избиркома следит за тем, как проходит голосование в стране. До ovog trenutka glasalo je skoro 30% birača, što se za prvi dan glasanja smatra velikom izlaznošću. Ali pitanje je šta bi bila pobjeda Zapada na ovim izborama ili šta bi bio gubitak Rusije? Kakav rezultat? Prvo da istaknemo da su ovi videosnimci upravo pokazali da izbori u Rusiji imaju mnogo veći demokratski karakter i kapacitet nego što su oni na Zapadu. I prvo je Zapad vodio taj propagandni rat da bi prvenstveno besmislio opšte izbore, da su to jedni nepošteni izbori koji se odigravaju tamo nekom autokratskom režimu, da protivnici nemaju pravo ni da se kandiduju, da su ljudi prisiljeni da glasaju, što svakako znamo, a i vidimo da nije istina. To je bio prvi cilj Zapada koji je svakako bezuspešan. Drugi cilj Zapada je da naravno da se nastavi ta dehumanizacija pre svega lika i dela Vladimira Putina, oko koga se okuplja apsolutna i neupitna većina ruskog stanovništva i po meni pobednik ovih predsjedničkih izbora u Ruskoj federaciji je opet neupitan, a to je predsjednik Putin. I zbog istorijskih zasluga koje ima od 2000. godine kada je došao na čelo Ruske federacije, ali upravo i zbog osetljivog momenta u kojem se nalazi Ruska federacija i iz ovakvih geopolitičkih tektonskih promjena Rusiju kao veliku silu, što svakako ona jeste, može da izvede i da pozicionira samo Vladimir Putin na njenom čelu. Tako da i istorijski okolnosti, ali i sadašnji moment i budućnost koja će biti izuzetno turbulentna i opasna po samu Rusku federaciju, iziskuje da Vladimir Putin bude na njenom čelu. Svakako vidimo da tu imamo i neke operativne stvari i takođe bi pozdravio hrabrost Rusa, organizovanost Rusa i Ruske države da organizuju izbore na teritorijama koje su nedavno oslobođene i pripojene Ruskoj federaciji. Naravno znamo Hersonska, Zaporoška, Donjecka, Lugansk, svakako i Krim. Ne treba zaboraviti da Ukrajinci ne beže od tih terorističkih metoda da bombarduju autobuske stanice, centar Donjecka. Bilo je za očekivati da će bombardovati biračka mesta. Vidimo da su Rusi iskazali hrabrost. Hrabro izašli i glasali. Rezultati će pokazati. Bilo je pokušaja napada, da, čak i hakovanja i diverzija. Jeste, da. Naravno, to je bilo izočekivati, ali kada pričamo
o tim novopripojenim teritorijama. Opet organizacija, svakako i protivvazdušna odbrana i kontrabaterijska borba su doprineli tome, ako hoćemo i nedavno oslobođenje Avdejevke, doprinelo da upravo bude mnogo bezbednija situacija nego što je bilo u ranijem periodu, ali ja bih svakako izdvojio taj, verujem da ćemo nastavku emisije više o tome govoriti, pokušaj upada na integralnu ideju ruske teritorije u Belgorodskoj oblasti, što je svakako jedna PR kampanja, tako bi je nazvao, ukrajinskih snaga, da bi pokušali da destabilizuju situaciju na samoj ruskoj teritoriji, da opet neku propagandnu bitku dobiju. Vidimo da se to apsolutno neslavno završilo, pretrpili su katastrofalne gubitke, tako da imali smo, znači, tu kampanju pred izbora da se sam izborni proces obesmisli, da se Vladimir Putin dehumanizuje. Setimo se i s Navaljnim, cijela ona priča koja je bila montirana, to je sve opet u kontekstu i u svetlu ovih izbora da bi mogla da se širi antiruska histerija i kampanja, a to sve opet na kraju krajeva da ona izjava, suluda izjava, nažalost, predsjednika Francuske Makrona o slanju evropskih bezbednostnih snaga. Znači, sve je vrlo, vrlo povezano i ima krajnji cilj da se kroz tu anti-rusku histeriju dobije nekakva podrška javnog mnjenja u Evropi za slanje tih nekih evropskih bezbednostnih snaga u Ukrajinu, odnosno da se izazove kao krajnji cilj direktni sukob NATO i Rusije. Da, lepo ste rekli, pokušaj propagande je bio veliki, pogotovo sa Zapada, da će izbori biti neregularni, da će biti nepravilni. Međutim, broj posmatrača na ovim izborima je zaista ogroman. To je, po toj informaciji, koja nam postupila iz regionov, v izbirateljnoj komisiji postupili napravljenja na naблюдение, to je na učestvo naблюдения od 333 тысяч 599 наблюдателей. Такие заявки есть. Очень бы хотелось надеяться, что вот этот энтузиазм, который сейчас на старте проявлен со стороны наблюдательского сообщества, он не угаснет, и что в конце, по итогам голосования трехдневного, когда мы будем подводить итоги и реально будем оценивать, а сколько же на самом деле было наблюдателей, надеемся, что эта цифра, ну, хотя бы останется примерно такой же. Veliki broj stranih posmatrača na ovim izborima u Rusiji. Ima dosta posmatrača i iz Srbije koji su otišli tamo da prate izbore. Jedan od njih je i Vladimir Đukanović koji se javlja sa jednog od biračkih mesta u Moskvi. Pomaže Bog, dragi prijatelji. Evo, želim vam sjajan sedmak od biračkih mesta u Moskvi. Izbori su počeli, građani izlaze u prilično velikom broju, naravno da se izbori traju sve do nedelje, mi obilazimo biračka mesta, imaćemo kasnije prijem u Ruskoj dumi. U svakom slučaju sve se odvija na jedan fin način, zanimljivo, ovdje imate elektronski birački spisak i tačno se zna, znači, ko, kada, kako glasa. Imate elektronsko glasanje, imate mogućnosti glasanja i sa listićem, možete elektronski, što je naravno zaista pojačan način za demokratičnost izbora. U svakom slučaju, evo, zaista je zanimljivo, lepo iskustvo i očekuje se zaista da bude velika izlaznost do nedelje, tako da onaj ko pobedi u Ruskoj federaciji za predsjednika da ima i snažan legitimitet. Svako dobro. Bilo je to kratko javljanje Vladimira Đukanovića iz Moskve. Uključivaćemo mnogo, imaćemo mnogo uključenja ovih dana vezano za izbore iz Moskve i iz cele Rusije, jer zaista je događaj više nego zanimljiv za ceo svet, pogotovo za nas. Ali kada pričamo malo o rezultatima izbora, to je ono što mnoge zanima, pobjeda predsjednika Putina sa rezultatom od 50%, 52%, da li bi to bila pobjeda Zapada, kako oni najavljuju, jer je to onda pad popularnosti? Što se samih rezultata izbora tiče, trebali bismo da ostavimo da ih na kraju analiziramo u nedelju. Međutim, više je nego jasno da ovo predstavlja referendum, jedan, znači, plebiscit ruskog naroda o daljem putu
njihovom u budućnost. Znači, nije su jednostavno izbori za ličnost u ovom trenutku, nego jedno generalno opredeljenje pravca daljeg ruske države. I ja mislim da tu nema nikakve dileme, da će rezultat biti ubedljivo na strani politike koji predstavlja Vladimir Putin, jer je on uspeo ne samo da se pokaže na državotvornom planu kao neko koji je čuvao stabilnost svoje zemlje, koji je uspeo da je proširi njene granice, da uzme Ruse u zaštitu na drugim teritorijima, da postane lider celog slobodnog sveta, na neki način suprotstavljajući se zapadnoj hegemoniji, nego je uspeo da ostvari socijalnu sigurnost svojih ljudi. Znači, Rusija nije ekonomski propala, ona je osnažila sebe, ona je postala lider u izvozu hrane, ona je i dalje zadržala mjesto kao lider u izvozu energenata, ona je preuzela proizvodnju širokog broja proizvoda koji su do sad uvoženi. Tako da, Rusija u tome je pokazala svoju vitalnost, a to se sve uličava u ličnosti Vladimira Putina. Vladimir Putin bi mogao da dobije konkurenciju jedino neke ličnosti koja bi otvorenije i agresivnije zastupala tu politiku. I to normalno u nekom malom segmentu. Tako da, mislim da tu nema nikakve dileme. Zapad ne može ni u pojednom segmentu ostvariti neku propagandnu dobit, bez obzira što on to pokušava i njima je to osnovni cilj. Znači, Zapad se bavi propagandom, to je njima osnovna delatnost. Znači, stvarnost je samo jedan ambijent koji oni koriste da bi ga mogli upotrebljavati. Znači, prešminkaju ga i objave na način kako oni žele. Ako rezultati budu ubedljivi, oni će prikazati da je to jedan autoritarni režim, da tu nije bilo slobode. Ako rezultati budu nešto niži, onda će govoriti o nezadovoljstvu ruskog naroda i tako, ali sve je to propaganda. Znači, ruski narod će ovom prilikom posvedočiti šta zaista želi u smislu dugoročnih ciljeva. Ono što je isto važno, to je da je raspodjela nacionalnog bogatstva u Rusiji u zadnje vrijeme postala izbalansiranija nego što je nekad bila. Znači, mi smo govorili o tajkunima, o tim milionerima, kupaju se na zapadu, piju šampanjac i sve. Sad smo svedoci u Rusiji da, recimo između ostalog i razvoja te vojne industrije, da ljudi koji rade u mašinstvu, neki varioci, neki rad, ako rade produženo radno vrijeme i sve, da njihove plate postaju tolike da oni sebi mogu priuštiti mnoge stvari koje su ranije bile teško dostupne radničkoj klasi. Znači, taj nekakav raspon između tog menadžerskog dela i ovog radničkog smanjuje se u Rusiji. Rusija postaje zemlja neke socijalne pravde, ali na zdravim osnovama, znači da neko može da zaradi nešto, da ishrani svoju porodicu, da školuje i sve. Tako da, u tom segmentu ja mislim da nema nikakve dileme kakvi će rezultati biti. Zapad će uvek analizirati to na način da pronađe neki element mali, ako u nekoj oblasti u Sibiru bude manji izlaznost ili manja podrška, oni će, evo vidiš, nacionalne manjine su nezadovoljne. Ako procene nešto drugo, oni će uvijek tragati za tim. Ali svima je nama jasno da je to u stvari segment propagandnog rata. Znači, Rusi izlaze mirni na ove izbore, oni znaju koga će podržati. To je taj jedan kurs koji je već čvrsto zauzet i kojim Rusija misli da ide u budućnost. Ali ta propaganda se smanjuje i nema toliki uticaj, što je veći broj posmatrača iz inostranstva. Jedan od posmatrača je iz Urugvaja, da vidimo šta kaže. La primera es impresiones reflejan un nivel de organización y de compromiso muy aceitado, funcionando muy bien, contemplando para que sus ciudadanos en las distintas regiones puedan elegir libremente a quien los represente, a su líder, el presidente. Tu su i posmatrači iz Europe, jedan od njih je i Francus. I don't know if I'm supposed to say that, but you all know that Ukrainians and Russians are the same people. As the president Putin said to the American journalist, it's the same people. And America for a long time created wars everywhere, in Iraq, in Serbia. I was in Serbia, in Belgrade, in Yugoslavia, in 1999, and I was witness of the bombings. I was there, and I saw the planes sending bombs. I'm sorry, and I knew then that it was just the beginning, that America wouldn't stop
going forward east. Vidimo da su neki od ovih posmatrača iskusni u svom poslu, ali šta u ovom trenutku više plaši Zapad? Pobeda predsjednika Putina na ovim izborima ili period od 6 godina koji dolazi posle toga? Pa znate kako, sve ovo što smo do sad vidjeli iz ovih priloga koje ste emitovali, mi ne možemo kvalitet, ako hoćete tako da ga nazovem, jedne demokratske procedure kakva postoji u Rusiji, gledati bez jednog vrlo bitnog, odnosno ključnog elementa. Rusija je suverena država koja se ne nalazi u korpusu njenih rivala sa Zapada, gdje vi imate ključnu rečenicu koju u predizbornoj kampanji još 2020. i ranije izgovara jedan od predsjedničkih kandidata, to je Donald Trump, koji je mnoge birače u Americi privukao tim sloganom, govoreći da hoće da vrati Ameriku Amerikancima. Tu vam je sve rečeno. I odmah možete postaviti logično pitanje. Ako on treba nakon izbora da vrati Ameriku Amerikancima, prvo pitanje je ko onda vlada Ameriku. Kao što vidite, ovdje nijednog trenutka i na izborima za predsjedničkim izborima u Ruskoj federaciji, vi nemate ovdje ni jedan slogan slične sadržine, jer se radi o suverenoj državi suverenog ruskog naroda, koga je i pre ovih izbora vodio suvereni državnik. Pazite, sve je ipak u pojmovima. A cirkus predizborni, koji traje u Americi već dugo, i da uzmemo samo one prethodne izbore i način na koji se sve moglo glasati, odsustvo međunarodnih posmatrača, koji su zaista posmatrači, nepristrasni. Glasanja poštanskih sandučića i tako dalje i tako dalje. I najnovija, i mislim da treba tu istaći dimenziju posebno. Ovo što viđemo na granici između Teksasa i Meksika, koji je jedan projekat koji je zaživeo i koji je debelo finansiran, programiran i projektovan. Veliki broj analitičara i dobrih poznavalaca američkih biračkih prilika govori da su to u stvari potencijalni birači demokratske stranke, odnosno dosadašnjeg predsjednika Bidena. Hajde sad samo da uporedimo evo jedan ovaj segment. Da li mi imamo takvu dimenziju na ovim izborima u Ruskoj federaciji? Naravno da je nemamo. Ali imamo jednu veliku kvalitativnu prednost koju je jedan od ovih posmatrača već istakao. A to je da novo prisajedinjene oblasti i stanovništvo njihovo, koje je ruskojezičkog porekla, pokazuje izuzetnu hrabrost da izađe, da se odazove upravo da bi glasao za takvu suverenističku politiku Rusije i zaštitničku prema njima. Znači, narodski rečeno, ako bi poredili izbore u Ruskoj federaciji i u Sjedinjenim Američkim Državama, razlika je kao nebo i zemlja, ali u korist Ruske federacije. Da, ali evo, samo ovaj period, postavio sam pitanje, period od 6 godina je period koji treba Rusiju da učvrsti na putu na kome se sada nalazi. Da li je to ono što Zapad najviše plaši? Svakako. I mislim da je taj put s pobedom Vladimira Putina mnogo jasniji, a to je svakako pobednički put Ruske federacije i posle ovih izbora kada pravno, formalno Vladimir Putin dobije još jedan mandat od 6 godina, bit će jasno da jedini put koji može Ruska federacija je, to je svakako taj pobednički put. I ne samo što se tiče sukoba u Ukrajini, nego generalno geopolitičkih okolnosti koje su izuzetno turbulentne i Bliskog istoka i Afrike, jednostavno BRICS-a, ta geopolitička borba koja se vodi, koju slobodni svet vodi da nastane jednostavno multipolarni svet i da Amerika ne bude taj globalni policajac. Mislim da će ovih 6 godina upravo biti period koji će da zaokruži tu novu mapu
novu mapu sveta, ako hoćemo i Evrope, ali da će svakako ključan događaj u tome biti sukob u Ukrajini i mislim da ono što je svakako dodatno mobilisalo ruske birače, ruske građane pre svega, to je da podrže Vladimira Putina i zbog opasnosti koji preti slobodnom svetu i Ruskoj federaciji, a to je jednostavno ta želja NATO-a da uništi Rusku federaciju i pazite, mi više nemamo neke skrivene poruke. Nama dođe predsjednik Francuske i kaže mi šaljemo snage u Ukrajinu da ratuju. Baltičke zemlje jedva čekaju da i one pošalju neke taktičke vodove. Vidimo da se već imamo određene informacije da se na nivoima taktičkih bataljona vrši obuka francuskih snaga koji će biti poslate u Ukrajinu. Jednostavno, situacija iz dana u dan postaje složenija i takva situacija je upravo po meni dodatno motivisala ruske građane da podrže Vladimira Putina, jer samo na čelu s njim oni mogu izaći jači iz ove situacije. Kada pričamo o porukama, da imamo kakvu poruku šalje jedna učiteljica koja izašla na biračko mesto. Я по крови белорусская и русская. И чтобы вы знали, наш поселок русскоязычный, основанный, датированный 1638 годом. 17 век, это, да. Да. Мы потомки донских казаков, первое поселение и второе поселение белгородцев. Вот эта Белгородская область, это наши родные люди. Они нас к укропу хотели сделать украинцами. Я не предательница, я люблю Украину. Я тоскую. Я плачу, страдаю, что вот так получился развал. Но я в такой же мере люблю Россию. У меня полно друзей в России, родственников. Мой отец белорус. И вот этот союз, который был, я совок. Я советский учитель. Я украинский учитель. И я русский учитель. Я дождалась, что я русский учитель. Во-первых, наша жизнь уже улучшилась за этих полтора года, несмотря на то, что я сегодня до 3 часов ночи не спала от вот этих разрывов, которые в Белогоровке гонят укропов, но мы выдержим все. Мы 4 месяца прожили в подвалах. Не было ни света, ни газа. Мы выдержали. И наша жизнь уже вот сейчас социальная улучшилась. Комментарисать ćemo ovu izjavu, ali da pre toga pogledamo šta kaže jedan od posmatrača iz Amerike. I think that they are brothers and sisters. I mean, that's what makes this war very painful. And I know it's painful. I know that Putin did not want to go to war. You know, there were some pushing him to do it in 2014. The Donbass would have had him come in 2014. Maybe he should have. But he didn't want to. And I think he did it very reluctantly because these are brothers and sisters. I mean, if you look at a Ukrainian and a Russian, you can't tell the difference between them. I mean, and many Russians speak Ukrainian, many Ukrainians speak Russian. It's tragedy what's happening. And I hope the war ends, and I hope there's some fair resolution to it, and that there will be some unity at some point. Yeah. What do you think, what do you feel about the people all around? Locals. I mean, I love them. These are very, as we say in English, salt of the earth. You know, these are very, I hate to say this, but I mean, some people said it does. They said we're simple people. You know, these are workers. These are, you know, just people who want to live and want peace. And they deserve that. And I think the West and NATO should stop funding this war and it would end. It should never have happened. The U.S. could have prevented it from happening through very minor concessions. And then there was a peace agreement in March of 2022 that could have been reached. And the U.S. and Britain scuttled that. So, you know, all this is unnecessary. And, you know, when you see the people here, all you can do is wish them the best, wish them peace and hope. Yeah. Thank you very much. Mnogi analitičari smatraju da sve što je pošlo, što je moglo poći loše po zapad vezano za ovu situaciju je pošlo loše, pa samim tim i trenutak ovih izbora. Da je to po pitanju zapada najgori mogući trenutak da se dese izbori u Rusiji. Zašto? Pa sigurno, Rusija je
prošlu godinu na bojnom polju završila pobednički. Ona je u ekonomskoj stabilizaciji svoje privrede ostvarila velike uspehe. Ona je na međunarodnom planu kao lider BRICS-a ostvarila veliki uspeh proširenjem. Svet se plebiscitom izrazio za podršku Rusiji. Uvijek govorimo o tih 85-86% planete koji stoji uz Rusiju u ovom sukobu. Prema tome, sve ono što se Zapad želeo da vidi, znači propast Rusije, slabost njenu, poraz na frontu, sve je to izostalo. I sada umjesto toga vide da se nastavlja stabilna politika, da će taj kurs samostalne i slobodne Rusije koja odlučuje o sebi i koja predstavlja jedan veliki uzor cijelom slobodnom svijetu nastavlja i to je za njih veliki problem. Oni bi više voljeli da je to odloženo za neko buduće vrijeme ili da je bilo možda pretprošle godine i nešto. U ovom trenutku njima to ne odgovara, ali hvala Bogu to ne zavisi od njih. Znači, oni mogu samo da gledaju izbore u Rusiji i da se uče. Znači, kako bi izbori trebali da izgledaju kod njih? Vladimir Putin se kandidovao u legalnoj kampanji, dobio je svoje konkurente. On će na izborima izaći, kandidovali svoje programe. Ja vjerujem da će Vladimir Putin ostvariti ubedljivu pobjedu. I to je katastrofa za Zapad. Znači, on ne voli jake lidere koji su njegovi protivnici. On voli poslušnike, sluge i gleda da instalira svugdje svoje te poslušnike. U ovom slučaju to im nije uspjelo i ovo to je za njih sigurno jedan diplomatski, politički, vidjeli smo i vojni i svaki drugi neuspjeh. Kada pričamo o ovim izborima i malo pre i učiteljica, jedan od ovih posmatrača, stalno spominju jedinstvo, stalno spominju nešto što zaista možda najviše muči Zapad i nešto što možda najviše oslikava trenutnu situaciju. Šta je to što je ujedinjuje toliko Rusiju? Ove nove teritorije, cela situacija ili malo pre ste spomenuli i bolji život u Rusiji? Šta je to što ih najviše ujedinjuje? Da, Rusiju objedinjuju mnogi faktori, a jedan od tih, a po meni i najvažniji, ne samo u duhovnom, nego i u simboličkom smislu. Mogli smo da ga vidimo, to je patrijarh Moskovski i cele Rusije Kiril, koji među prvima izlazi na glasanje na ovim predsjedničkim izborima u Ruskoj federaciji. Znate, one kategorije koje su na Zapadu prognane, ili ako hoćete zapostavljene i na koje se niko ne obazire, i za koje oni uglavnom govore da su prevaziđene, anahrone i da nemaju skoro nikakav uticaj na oblikovanje društva i vrednosti Zapada. A te kategorije su duhovne i moralne kategorije. Oni su na Zapadu bačene pod noge. Čak služe kao izgovor za ismevanje. Na drugoj strani, mi imamo jednu civilizaciju koja je potpuno drugačija, koju ne zovu slučajno Trećim Rimom. Civilizaciju u kojoj su opstale tradicionalne vrednosti da čovjek je zaista čovjek po Božijem obrazu. Tako se tretira i tako se doživljava. I vi kad vidite, to nije čin i nije gest bez dubokog značenja da poglavar Ruske pravoslavne crkve izađe među prvima da glasa. Ja ne govorim ovdje za koga niti iko pominje za koga on glasa, ali on time manifestuje jedinstvo celog duhovnog ruskog pravoslavnog naroda i to nema sumnje da je tako. S druge strane, kada je napadnuto sve što je ljudsko, sve što je tradicionalno, a to u svetu možemo da vidimo i svakodnevno. Kada imate procese obezljuđivanja, kakav je proces na Zapadu, kada imate procese u kojima se dehumanizuje, jer nije samo dehumanizacija, pukovniče, njihov pokušaj dehumanizacije sopstvenog društva. Oni u tim propagandnim nastojanjima dehumaniziraju kompletno i Ruse, pa prema tome i njihovog predsjednika Vladimira, pokušavaju, kažem, da dehumanizuju. I vi vidite u stvari sudar dva potpuno drugačija sveta, od kojih jedan prirodnom, tradicionalnom
i normalnom, da ga tako nazovem, čovečanstvu, predstavlja svetionik za opstanak u odnosu na civilizaciju koja je sve te vrednosti ljudske i humane okrenula na glavačke i njih proglasila za vrednosti i ide toliko daleko da ih ozakonjuje. Znači, mi ovdje imamo sudar dve civilizacije, potpuno, potpuno različite. I kažem, za mene lično predstavlja i ovaj čin Moskovskog patrijarha i cele Rusije, jedan od tih simboličkih znakova jedinstva ruskog naroda. Jer ne postoji jedinstvo ruskog naroda izvan duhovnog temelja. Takvo jedinstvo vi na zapadu nećete naći nigdje. Da li, kada ste spomenuli Zapad, oni i pre nego što su počeli izbori, viču da izbore ne priznaju, da ne priznaju ni nove teritorije koje su oslobođene da pripadaju Ruskoj federaciji, pa da vidimo kako to izgleda. The United States condemns Russia's continuing efforts to undermine Ukraine's sovereignty, territorial integrity, and political independence through sham elections held in occupied Ukrainian territories. The United States does not and will never recognize the legitimacy or outcome of these sham elections held in sovereign Ukraine as part of Russia's presidential elections. To be clear, Luhansk, Donetsk, Zaporizhia, Kherson, and Crimea are Ukraine. The results of these Potemkin-style exercises will be dictated by Moscow and cannot reflect the free will of the citizens of Ukraine who are being compelled to vote in them. This spectacle only further demonstrates Russia's blatant disregard for its obligations under international law. Ne priznaju se nove oblasti, ne priznaju se izbori. Jedino što se izgleda priznaje je napad na civile, tako da nije moglo da prođe ni ovaj dan bez novih napada na Belgorodsku oblast. Уважаемые мои коллеги, добрый день. Как известно, сегодня в нашей стране, в соответствии с Конституцией России, начались выборы президента с целью сорвать процесс голосования, запугать людей хотя бы в приграничных с Украиной областях. Киевский неонацистский режим задумал и пытается осуществить ряд преступных, демонстративных вооруженных акций. Это в первую очередь нанесение ударов по мирным населенным пунктам на территории России. Около 95% ракет и снарядов противника уничтожаются нашими средствами ПВО. Тем не менее, у нас, к сожалению, есть и пострадавшие среди мирных граждан. Всем им и их семьям, безусловно, будет оказана вся необходимая помощь и поддержка. Безнаказанными эти удары противника не остаются и не останутся. Кроме того, начиная с 12 марта сего года и по настоящее время противник, используя главным образом спецподразделения иностранных наемников и силы поддержки ВСУ, предпринял несколько попыток выхода и закрепления на нашей территории. Был совершен целый ряд диверсионно-террористических атак. 4 на Белгородском и 1 на Курском направлениях с целью выхода и закрепления на российской территории. Силы и средства, примененные противником, составили свыше 2500 личного состава, 35 танков, около 40 боевых бронированных машин. Ни на одном из направлений противник успеха не имел. Везде отброшен и отошел, а точнее бежал с большими потерями. Среди личного состава около 60%, по бронетехнике свыше 50%. Целью этих бессмысленных с военной и преступной с гуманитарной точки зрения акций является, как уже было сказано, попытка помешать выборам президента России. Уверен, наши люди, народ России ответят на это еще большей сплоченностью. Кого они решили запугать? Русский народ? Многонациональный народ России? Такого не было и, уверен, никогда не будет. Еще одна возможная цель акций подобного рода – отвлечь внимание своего собственного народа и общественности других стран, у которых киевский режим пытается униженно клянчить деньги и всякого рода подачки. Отвлечь
внимание от реального положения дел на линии боевого соприкосновения, где российские вооруженные силы уверенно удерживают инициативу и шаг за шагом, проявляя мужество и героизм, добиваются решения поставленных перед ними боевых задач. Создают таким образом необходимые базовые условия для обеспечения безопасности России, внутриполитической стабильности нашего государства, а в конечном счете и для достижения всех целей национального развития, для будущего нашей Родины, которая, несмотря ни на какие потуги наших врагов и недоброжелателей, будут, вне всяких сомнений, надежно обеспечены. На все могуће начине Украина, односно Запад преко Украине, покушава да дестабилизује Русију, да поквари ове изборе. I cela ova situacija oko Belgorodske oblasti, cela situacija oko hakerskih napada na izborna mesta, pokušaj granatiranja u Donjeckoj i Hersonskoj oblasti, može li napraviti neke rezultate? Pa definitivno nikakvi opipljivi rezultati ne mogu da se naprave i ovo je još jedna samoubilačka misija u kojoj je vojno-političko rukovodstvo Ukrajine poslala sopstvene vojnike. To uopšte nije operacija malih razmera, prema prvim procenama preko 1500 do čak 2000 potvrđenih gubitaka imaju ukrajinske snage ovim napadnim operacijama, pre svega u Belgorodskoj oblasti, izuzetno velika količina izgubljene borbene tehnike. I kada smo kod borbene tehnike, tu bi napravio malu paralelu, ako se setim onih prvih napada na Belgorodsku oblast, pa kako je čak belgijski ministar odbrane izašao i izjavio da Belgija više neće isporučivati automatske puške zato što su korišćene u tom napadu. Vidimo da Zapad više uopšte ne kritikuje ukrajinsko vojno rukovodstvo zato što je koristilo zapadnu tehniku na napad na Belgorodsku oblast, koji je to zaokret koji treba primetiti. Čak borbena vozila pešadije Bradley su korišćena u ovom napadu na Belgorodsku oblast, ali opet to je jedna samoubilačka, definitivno samoubilačka misija i vrlo me podsjeća na onu, ne znam ni kako bi okarakterisao operaciju, pokušaja izgradnje mostobrana na levoj obali Dnjepra kod mesta Krinki, gde takođe su gubici bili u nekoliko hiljada vojnika i da i jedna i druga operacija nisu i ne mogu da imaju nikakav operativni, a kamoli strateški značaj, a žrtvujete tolike snage u tim napadima. I tu nisu samo hakerski napadi i direktni napadi na rusku teritoriju. Vidimo da je jedan čovek uhapšen u Moskovskoj oblasti zato što je podizao dronove i pokušavao da ometa ruski PVO na taj način. Pre nekoliko dana smo imali i FSB uhapsio određenu grupu koja je pokušala da otruje, odnosno da kontaminira hranu koja se šalje vojnicima u zonu specijalne vojne operacije. Tako da ta obaveštajna borba se svakako dešava iza ovih velikih operativnih napada, ali ja bih to u Belgorodskoj oblasti definisao kao pokušaj PR kampanje koja je doživela totalni neuspeh, ali to ukrajinsko javno mnjenje, političko vojno rukovodstvo neće ni komentarisati. To su samo još jedni ljudi koji su poslati u samoubilačku misiju, niko više ni ne haje za njihove živote i to je posle ovih operacija evidentno. Imamo čak i onaj jedan snimak gde su oni helikopterima pokušali da izvrše desant na rusku teritoriju, da vi vršite desant helikopterima na zemlju koja je super sila u protivvazdušnoj odbrani u sistemima osmatranja ranog uzbunjivanja, opet pokazuje koliko se više ni planski, ni taktika, ni ne mari se za ljudski život, nego pokušava neki poen da se osvoji na tom propagandnom polju. Pričat ćemo još na temu Belgorodske oblasti, jer je zaista zanimljivo strateški gledano zašto je to urađeno, ali kada pričamo o budućnosti i o strategiji, izbori se bliže i u Americi, pa da vidimo za koga se tamo navija, pogotovo za koga navijaju milijarderi. Do you think Trump's gonna win? Right here, right now? Elections tomorrow? Yeah. He wins it. But we'll be up late. I think for investors overall, a Trump administration's good for our capital markets. It encourages the sense that government's aligned with you and not opposed to you. Kenneth Griffin, jedan od milijardera američkih, se nada pobedi Trumpa, vidjet ćemo zašto, ali kada pričamo o kandidatima, vidimo šta kaže predsjednik Kongresa o Bidenu. Say you've spent time with the president and you've determined in your opinion that he's not mentally fit enough to be president. What do you mean? What did you see?
I don't mean to be uncharitable here. Look, we respect the office, right? And people can't, they can't change how they age. Everybody ages differently. I'm just telling you that President Biden is not on his A game. Can I say it that way? I mean, he's in person. He's rather slow, and obviously his staff handles him very carefully. For more than 6 weeks, I requested a meeting with the president one-on-one. The Speaker of the House and the President of the United States should be able to have a meeting. I needed to talk to him about very serious classified matters regarding national security, and of course the border as well. They couldn't arrange that meeting. They wouldn't arrange that meeting. When he finally relented, he invited five others to join us. You know, there was the vice president was there, and Chuck Schumer, and Mitch McConnell, and Hakeem Jeffries. I think that these two offices, the persons who hold these two offices, need to be able to communicate more regularly, and that's been difficult with this president. And frankly, I think it's because they don't want to put me in a room with him alone. They may be afraid of what he might say if he goes off script. And again, I'm not trying to be disrespectful. These are just the facts that everybody can see. Moramo da kažemo da je zanimljiva predizborna kampanja u Americi između ova dva kandidata, ali vidimo da oni koji posjeduju novac, koji proizvode u Americi, podržavaju Trumpa, a sa druge strane stoji Biden koji, vidimo šta kaže predsjednik Kongresa o njemu, da prosto ne dozvoljavaju ni razgovor u četiri oka sa njim. Pa evo, sam taj podatak govori dovoljno po sebi. Da je napravljen jedan zid, tako da ga nazovem, oko jednog predsjedničkog kandidata, sa kojim čak ni najviše zvaničnici u Sjedinjenim Američkim Državama, poput predsjednika predsjedničkog doma, ne mogu da razgovaraju. A trebali bi skoro bar jednom mjesečno? Pa, hajde da kažemo bar jednom mjesečno, ali vi imate i drastičnije slučajeve koji su nedavno zabeleženi. Recimo da njihov ministar odbrane nestane na tri dana i da ne samo da se u javnosti ne zna gde je on. Pazite, u situaciji u kojoj Amerika, Sjedinjene Američke Države učestvuju i u kojoj su involvirane i tekako u ovaj ratni sukob, ne samo u Ukrajini, nego mnogo tačaka na planeti, da ne zna čak ni predsjednik Sjedinjenih Američkih Država gde je ministar odbrane. Zamislite vi sad tu komunikaciju, jer ipak se radi o jednoj državi koja je velesila. Ako ministar odbrane se za njega ne zna gde je tri dana, u situaciji u kojoj je ratna atmosfera tako zapaljiva u svetu, a da predsjednik također ne zna gde je on, onda vi možete izvedete samo dva zaključka. Ili je to jedna vlast u rasulu, ili su u pitanju figure postavljene iza, od nekog iza scene, za koje te figure i ne moraju da ispunjavaju ono što je elementarno. Ili, ako hoćete, sve vam je upoređeno. Ne može čovjek ni u istoriji, a ni u privatnom životu, ako ne uspe da napravi poređenje između različitih stvari. Da li možete zamisliti situaciju u kojoj Sergej Šojgu, ili recimo ministar inostranih poslova, diplomatski doajen, Sergej Lavrov, na jedan ili dva dana, ili ne daj Bože, tri dana, predsjednik Ruske federacije, Vladimir Putin, ne zna gde su oni. Da li recimo možete zamisliti? Prosto nemoguće deluje, zaista deluje nemoguće. Pa da li treba onda slikovitiji zaključak da izvedemo od ovog koji izvodimo sa poređenjem samo ovim? Da ne govorim, ja mogu da kažem lično, kao čovek, meni potresno izgledaju čak ove slike sa padovima predsjednika aktuelnog Sjedinjenih Američkih Država. I mislim da ovo što sam malo pre govorio o dehumanizaciji tog Zapada, da postoji uopšte jedan human pristup tamo, oni bi već ne bi dozvoljavali da dijagnoze o njegovom psihofizičkom stanju daje predsjednik predstavničkog doma, već bi učinili nešto da, tako da kažem, spasu i zaštite tog čovjeka, jer ja zaista na tim scenama, koje su scene recimo potpune gubljenja orijentacije u prostoru i vremenu, i ako hoćete u logičnom nizu i u kognitivnim, kako to sad stručno nazivaju, oblastima,
one kod čoveka koji nije zlurad izazivaju samo potresne, tugaljive i žalobne osjećaje. Dobro, ali sećamo se Bajdena iz mlađih dana, pa nećemo... Sežne, da, nećemo to pamtimo, da, to nećemo pamtimo, da, to ne zaboravimo. Da, žalimo, da, ali... To govori se... o stanju te države, jer je to simbol u stvari. Jasno, a kada smo u stanju države, pitanje je da li se nešto menja promenom predsjednika u toj državi, pogotovo kada su u pitanju tajne službe i delovanje na spoljnom planu. Наши источники в Вашингтоне сообщили о том, что Трамп, в бытность свою президентом, в 2019 году поручил ЦРУ провести в Китае скрытую операцию, направленную на подрыв отношения населения Китая, китайской власти, в частности, к Си Цзиньпину. Для этого были созданы информационные сообщества, которые распространяли негативную информацию, формировали негативное общественное мнение, и потом это все уходило в зарубежные СМИ. Известно ли что-либо Кремлю про подобные операции США в Китае, и как вы их оцениваете? Я вам могу сказать одно, что подобную деятельность мы на протяжении многих лет испытывали на себе. Соединенные Штаты и соответствующие агентства, специальные службы этим же самым занимались в нашей стране и пытаются заниматься до сих пор. Только такие достаточно решительные действия по чине нашего внутриполитического ландшафта и нашего общества от попыток этого вмешательства, они позволили во многом практически минимизировать эффективность этой работы американских спецслужб. Однако это не значит, что они оставляют свои попытки продолжать это дальше. Вот поэтому, конечно, нельзя исключать, что подобная практика распространяется на другие страны. Вот из изъявы Пескова видим из этих податок, которые изнесены, да, те najbitnije velike stvari, zaista važne za Ameriku, ne menjaju se mnogo dolaskom, odnosno promjenom predsjednika. Može li se sada, posle ovih izbora, očekivati neka promjena bitna za ceo svet? Pa Amerika ima svoj kurs kojim ona ide. Ona je već decenijama u situaciji da smatra da je nešto izuzetno na ovoj planeti, da je ona Bogom dana da rukovodi ovom planetom i tako je formulisala i svoju diplomatiju, vojsku i sve svoje strukture. Znači ona smatra da jednostavno ima puno pravo da presuđuje svakoj zemlji na načinu kako ona treba da vodi svoju unutrašnju politiku. I mi vidimo da to na neki način i funkcioniše, jer zaista njena moć je bila neosporna u decenijama koji su iza nas. Sad dolazimo do jednog trenutka kad se ta slika Amerike menja. Ne samo da se menja u percepciji drugih država kakva je Amerika, nego i kod samih Amerikanaca. Ali ne možemo očekivati da će ta promjena koja će neminovna biti i koja nije posljedica njihove dobre volje što su oni eto sad shvatili pa se menjaju, nego će pod pritiskom međunarodnih okolnosti, prije svega ponašanja Ruske federacije, doći do određenih promjena. Ali ja ne mislim da to može izazvati neke korenite promjene. Znači, promjena će biti više u taktici, bit će više suočavanje sa nekom realnošću. Ja sam već ranije govorio o tome da je Trump čovjek trgovac, da on kad vidi da u nekom poslu gubi, da će podvući crtu, da vidimo šta smo pojeli, popili, platimo i završili smo s tim stvari. A dok Bidenova administracija ima sindrom onog kockara koji stalno pokuša se vadi, povećava ulog, stalno gubi i ulazi u tu neku spiralu propasti koja može cijelu planetu dovesti u opasnu situaciju. Tako da, izbori u Sjedinjenim Američkim Državama su važni. I ima do toga kako će koja administracija suočavati se s kojom vrstom problema. Ali generalne promjene u Americi nema dogod oni ne dožive svoju unutrašnju promjenu u sagledavanju svog mjesta u ovom svijetu. To može biti vrlo bolno i može biti mirnim putem. A može biti bolno i odvijati se i nasilnim putem. Ali to će se neminovno desiti. Jednostavno, svijet više neće da trpi ovaj poredak koji trenutno postoji. Narasle su druge i ekonomske sile. Demografska slika se na planeti pojavila. Znači, Kina kao jedan džin i demografski, i ekonomski, i politički. Indija koja narasta, Rusija koja se vratila sebi. Znači, taj BRICS koji oličava taj novi svijet koji dolazi, jednostavno postaće dominantni faktor i dovešće Ameriku na mjesto koje joj pripada. Kako će se to desiti, ja još uvijek ne znam. Nadam se mirnim putem i sve. Ali ne možemo očekivati da će Amerika to mirno da prihvati. Znači ona će se boriti da očuva svoju hegemoniju, posebno ako budu ljudi profila onih koji stoje iza Bajdena. Znači ja isto
Mislim da je i ova emisija više nepristojna i drugi mediji prikazujući Bajdena. To je jednostavno, izrugujemo se jednom starom čoveku što nije u redu. Ono što nije s njegove strane u redu, što on kao tako star čovek još uvek smatra da ima neku moć da vlada nad nama. Tako da, nismo mi direktno prikazali njega i njegove probleme, su prikazali predsjednika kongresa koji u svom prilogu iznosi te činjenice. Jeste, ali zaista ja ne mogu da zamislim za 4 godine Bajden koji sad, što kaže kolega, kognitivne njegove sposobnosti, kakav će za 4 godine biti? Njega će neko voditi. On se nalazi u stanju, ja to uvijek tako poredim. Da li bi mu smeo ostaviti unuke na čuvanje? Apsolutno ne bi. Znači, taj čovjek će ostaviti uključenu rernu, nešto će prosuti, zazvat će neku nevolju. Znači, on ne može u domaćinstvu samostalno da funkcioniše, a vodi najveću svjetsku silu, raspolaže sa koferčetom koji može da lansira nuklearne projektile. Znači, to je slika jedne Amerike koja je, mislim, nije ona Amerika koju smo mi nekad poznavali. Da li ta Amerika je na sve moguće načine pokušala da izoluje Rusiju, da svi ovi paketi sankcija koje smo vidjeli, i ne samo sankcije po pitanju ekonomije, nego sve moguće sankcije, pa vidimo da li su uspjeli u tom pokušaju izolacije. But what I can tell you is that we know that Russia continues to look to partners like North Korea, like Iran, to seek more weapons in its ongoing war with Ukraine. How effective those are, I just don't have an assessment for you, but it's very clear that Russia has further isolated itself on the world stage and going to these allies or going to these partner countries that Russia seeks relationships with is certainly stands in stark opposition to what the United States has convened, which is the Ukraine Defense Contact Group, which has almost 50 countries and allied nations part of that helping support Ukraine. Da, izgleda da malo nedostaje iskustva u saopštavanju izjava i vesti koje nisu istinite, ali da vidimo kakva je situacija zaista na zapadu. Što kaže Viktor Orban? Венгерский премьер Виктор Орбан считает, что сейчас формируется новый мировой порядок, сообщает издание Hungary Today. Гегемония Запада закончилась. Сегодня это никто не оспаривает. Это хорошо подтверждается данными. Формируется новый мировой порядок. Ситуацию необходимо постоянно оценивать и анализировать. Политик полагает, что Запад пытается раскалывать мировую экономику на геополитические блоки и оказывать давление на страны, занимающие суверенную позицию. При членстве в блоке очень ограничено пространство для маневра. Поэтому, хотя Венгрия и заинтересована в членстве в Евросоюзе и НАТО, разделение на блоки не в ее интересах. Мы будем укреплять наш союз с другими странами, отстаивающими суверенитет. Венгерский премьер заявил о намерении наращивать сотрудничество с Россией в сферах, не затронутых санкциями. По его словам, после завершения украинского конфликта экономическая жизнь продолжится, а для Венгрии важен российский рынок. От экономического сотрудничества с Россией мы отказываться не хотим в тех областях, где не запрещаются санкции, сказал глава венгерского правительства. Отметим, что Виктор Орбан относится к числу политиков, которые хотели бы полного прекращения западной диктатуры США в политике и экономике, поскольку это будет способствовать росту экономических отношений между Европой, Россией и странами глобального юга. Русия изолирована, изгледа, так что 86% света стоит на ее стороне, а Zapad je uspeo da izoluje tako što je 14% na strani Zapada. Ali vidimo da postoje ljudi koji zaista vide realnu situaciju, kao što je Viktor Orban, i prosto jasno to i govore u javnost. Pa prvo da analiziramo tu vojno-tehničku saradnju Rusije sa ostalim zemljama, pošto vidimo da je gospođa ili gospođica koja je saopštavala tu vest sa nekim poniženjem se uhodila prema toj Severnoj Koreji i Iranu kao državama drugog reda. Ako pogledamo da je ta tako jadna Severna Koreja za vrlo kratak period isporučila respektabilan broj granata, svakako i raketa srednjeg dometa, neke cifre govore da je to svakako preko 1 milion granata, dok Zapad, celokupan politički Zapad, nije uspeo da proizvede i isporuči Ukrajini ni 300.000 granata. Da, ali izvinjam se, samo da ti podaci koje ste sada iznali nisu provereni. Čak i sa ukrajinske strane Budanov rekao da nema podatke da su korišćene ni korejske, ni iranske, ni rakete, ni granate.
Moji podaci, izvore koje ja pratim, govore da, da su pre svega recimo kopija Tornada S koji se pojavio, koji je preteča Tornada S, koje je severnokorejske proizvodnje, da se svakako pojavio i da ga Rusija uspešno koriste. Ja u tome ne vidim ništa sporno. Jednostavno, vi kao država koja gleda kakva je sudbina pred vama, da NATO želi da nametne veliki sukob na teritoriji treće države, kao što je Ukrajina, morate pripremiti svoje zalihe. I ne vidim da je to pokazatelj neke slabosti Rusije, što je nabavila granate iz Severne Koreje, kao što su i šahedi nabavljeni iz Irana. Moramo biti svesni činjenice da jedino u ovom izlaganju je istinita ta činjenica da preko 50 država ratuje protiv Rusije. I vi kao odgovorna država morate to sagledati, analizirati, da jednostavno tu su Sjedinjene Američke Države, Kanada, Australija, Velika Britanija, Francuska. Pogledajte izjave Makrona, opet da se vratimo, što smo na početku emisije izjavili, zamislite ako stvarno te neke evropske bezbednosne snage uđu. Jednostavno, vi morate popuniti te svoje zalihe, videti ko od partnera ima neko naoružanje koje može u savremenim uslovima ratovanja uspešno da se primeni. To je prva stvar. A druga stvar, recimo, kad smo već spomenuli te šahede i neke bespilotne letelice, ali svakako i balističke projektile, baš sam iz ukrajinskog jednog izvora video da su u svim tim sredstvima koji se koriste za napad na Ukrajinu identifikovali preko 2000 komponenti zapadne proizvodnje do kojih Rusi dolaze da bi iskoristili da sklope projektile, rakete. Znači, ne samo da 86% sveta trguje sa Rusijom, nego Amerikanci i politički zapad trguje s Rusijom u onim komponentama koje se koriste za sklapanje oružja. Tako da u današnjem svetu je svakako smešno donekle pričati o tim sankcijama. To što se tiče vojno-tehničke saradnje, tek kolika je široka saradnja na ekonomskom planu i jednostavno Rusije ne mogu biti država koja može biti izopštena iz tih svetskih tokova, pre svega po energetskom pitanju. Oni su prvaci sveta u nuklearnim tehnologijama, izgradnja nuklearnih elektrana kako u Indiji, tako u Turskoj. Da ne pričamo o energentima, o uranijumu koji je preko potreban Sjedinjenim Američkim Državama, svakako u Evropi, ako pogledamo promene koje su se desile u Francuskoj, pre svega u Nigeru, koji je bio prvi izvoznik uranijuma za Francusku. Jednostavno, sve to kad uzmemo u kontekst, Rusija ima, mogu slobodno reći, otvorenu ekonomiju i onda na celokupnu tu priču dolaze neke države sa zapada koje otvoreno govore da žele da sarađuju s Ruskom federacijom, ko što je Viktor Orban, koji je jedan od retkih lidera pored Fica iz Slovačke, koji je nedavno pobedio na izborima. Znači, to su dva retka lidera na zapadu koji otvoreno govore da će trgovati s Rusijom u svim oblastima u kojima može korist imati njihova država, što je svakako jedan državnički pristup. Smejali su se na zapadu toj, kažem, koaliciji, ali savezu zemalja, i da će Rusija da se okrene Kini, Severnoj Koreji, Iranu, da to prosto ne može da opstane, da je to nemoguće, a sada vidimo da ruska ekonomija napreduje zahvaljujući toj saradnji i tim državama. Vidimo da se grade i železnice i sve ide u pravcu Indije, Kine i Irana. Ekonomski i demografski kotežište planete se premestilo. I to neki ne primećuju, ali to je činjenica. Znači, u ovom trenutku kad pogledamo Aziju, shvatit ćemo da je to mesto na kome se dešavaju najznačajnije stvari na ovoj planeti. Da ne kažem da, recimo, nešto malo manje od 2 milijarde ljudi imaju Pakistan, Indija i Bangladeš. To je, mislim, nezamisliva masa ljudi koja postoji. Da ne govorim o tome, o toj proizvodnji, industriji, svemu tome šta se sve proizvodi. Kina, koja je u međuvremenu zaista i postala najveća ekonomska sila. Vijetnam, gde se nalazi, Malezija. Znači, Evropa je još uvek uljuljkana u nekoj staroj slavi. Amerika još uvijek ima potencijala da sama za sebe obezbedi sve što joj treba, s obzirom da i ona skoro kontinent za sebe, zajedno sa Kanadom i možda Meksikom, ona ima jednu celinu koja može da funkcioniše zahvaljujući velikim resursima i sve da. Ali onaj ko je pomislio da može petinu planete da izoluje tek tako, on je potpuno pogrešnu matematiku imao od prvog trenutka. Znači, da je Zapad zaista želeo da vodi nekog pametnu politiku. Znači, on bi pokušavao da uspostavi sa Rusijom što je moguće bolje odnose, prepoznajući Kinu kao svog budućeg rivala za period nakon 10 godina.
Ovako, jednostavno, svojim ishitrenom politikom, svojim provociranjem Rusije, pomeranjem granice NATO-a prema ruskim granicama, podcenjivanjem Rusije i sve, doveli su do toga da su se međusobno poklopili interesi Kine i Rusije i zajedno država koje su povezane sa njima. Ja tu vidim Iran kao jednu veliku silu, bez obzira na ekonomske teškoće koje su u Iranu evidentne i sve. Znači, Severna Koreja, šta god mi mislili o njoj, to je zemlja sa jakom metalnom industrijom, to je zemlja koja ima svoje, zemlja koja je vladala nuklearnom tehnologijom i sve. I da nas one posmrtne emisije koje mi gledamo o njima, ne treba da zavaramo. Znači, to je jedna zemlja za poštovanje u mnogim segmentima. Znači, da, izvinjam se, kada da ne odemo daleko, počeli smo sa Orbanom i Evropom. Može li Evropa, oni stalno pričaju o nekoj samostalnosti, o nekoj nezavisnosti, ekonomskoj nezavisnosti, mogu li oni da opstanu bez Rusije? Prvo, Evropska unija kao takva sa strukturom i ako merimo aršinom suvereniteta, koji podrazumeva se da je donošenje odluka ide u korist, a ne protiv i na štetu nekih nadnacionalnih organizacija kao što je Evropska unija. Ona se slobodno i figurativno može nazvati priveskom duboke, onako kako je zovu, duboke države u Sjedinjenim Američkim Državama. Kao privezak. Prema tome, mi moramo da se vratimo da bi pojmovno raščistili stvari. Jer malopređašnja govornica i koja je sa govornice izgovorila ove reči da oni uspevaju da izoluju Rusiju, kao što reče pukovnik i vi, 86% čovečanstva nije na zapadnoj strani u ovom njihovom obračunu sa Rusijom, pa 14% stanovništva planete je u njihovom taboru, da ga tako nazovem. Mi imamo jedan slučaj koji slobodno možemo nazvati uvredom zdravog razuma i potpunom destrukcijom očiglednosti. Ovo vam je taj primer. Na drugoj strani, Evropska unija. I zašto ova bitka njihova i pokušaj u stvari neuspeli, koji su čak išli sa strane i od Makrona dolazili. Neko ko nema ekonomsku, političku i politički suverenitet, on ne može da ima ni vojni suverenitet. To su krajnje logične stvari. Sad može ispasti ovdje da ja govorim o nekim stvarima koje su banalne. Ali ovo što nisu banalne stvari, ovo su ključne stvari. Sjedinjene Američke Države, da su suverena država, pa mnogo bi lakše oni pronašli svoj interes da razgovaraju sa Rusijom, a ne da ovako mahnito rade u korist svoje štete. Jer o čemu se zapravo radi? Resuvenerizovane države, poput recimo najnoviji primjer Slovačke, u kojoj je pobedio Fico, pa oni gledaju interes svoje države i svog naroda. Ne ratuju oni za nekog drugog. I završit ću sa ovim. Kad već pominjemo Makrona i njegove predloge da pošalje trupe u Ukrajinu. Kad je legendarni francuski general de Gaulle, kad je izvodio prvo mornaricu iz NATO pakta, iz NATO mornarice, a onda i kompletnu francusku vojsku iz NATO pakta. Imao je samo jednu rečenicu koju mi je objašnjavao taj svoj potez Francuzima. Koji, da se razumemo, više nisu oni Francuzi o kojima, koje je on imao pred sobom. Govorio je, ako Francuska treba da ratuje, to mora biti rat Francuske, a ne nekog koji je iznad nas sa nejasnim ciljem. No, to je jasno iz rečeno. Iz toga sve, vam je sve izvedeno. Sve je jasno rečeno. Kada pričamo o Francuskoj i kada pričamo o Macronu, da vidimo šta je rekao za situaciju u Ukrajini. C'est que la contre-offensive ukrainienne ne s'est pas passée comme attendu durant ces derniers mois. Et c'est quand vous regardez la situation de ces dernières semaines, la situation est difficile sur le terrain pour les Ukrainiens. C'est une litote. C'est une litote. Certains experts disent qu'elle est... Parce que je ne suis pas défaitiste, oui. Mais elle est difficile. Ils sont courageux une fois encore, mais ils ont des limites. Ils ont des limites en termes d'hommes.
Parce que la Russie est un plus grand pays, et à partir du moment où il n'y a que les hommes ukrainiens, ils ont cette limite et ils en perdent beaucoup. Et ils ont une limite en termes d'obus, missiles, puisque à peu près au moment où je vous parle, quand la Russie tire 10 obus, on lui répond avec 1. Mais et donc vous voyez que ça met la situation sur le front en grande fragilité. Et à côté de ça, vous avez un régime au Kremlin qui s'est profondément durci. À dans quel moment parce que quelle différence tous ces derniers mois, et je dirais en gradation. Et en multipli... Čuli smo Macrona kaže da situacija u Ukrajini nije baš dobra, ali evo što kaže general Konašenko, koji su rezultati napada na Belgorodsku oblast? С 12 по 15 марта текущего года в результате упреждающих и слаженных действий российских войск совместно с подразделениями пограничной службы ФСБ России предотвращены все попытки прорыва вооруженных сил Украины на территорию Белгородской и Курской областей. Ударами авиации и огнем артиллерии уничтожено более 550 военнослужащих вооруженных сил Украины, 16 танков, 19 боевых бронированных машин, в том числе 11 БМП «Брэдли» производства США и 15 автомобилей. Gospodin Pukovniče, kada pričamo o liniji fronta, kada pričamo o dešavanjima koje prate specijalnu vojnu operaciju, i da se vratimo na evo, ovo što je rekao general Konašenko, šta su oni pokušali sa vojne tačke gledišta da urade u Belgorodskoj oblasti? Šta je to trebalo da znači za celu ovu situaciju? Znači, ukrajinska vojska više ne može preduzeti operacije tog zamaha da bi oni ostvarili neke značajne rezultate na frontu. Oni se i dalje bave onim što im najbolje ide, to je propaganda. Znači, njihov zadatak je bio da ostvare određene uspehe, uđu u neku teritoriju, slikaju se sa svojom zastavom pored neke mesne zajednice, pored nekog sela i nešto, da time probaju da diskredituju Rusiju i njeno, da pokažu da i oni su kadri da ugroze teritoriju Rusije i sve. Znači, to nije imalo nikakav ni vojni, čak ni taktički značaj, da ne govorimo o nekom operativnom. Da, ali krenulo se sa 2500 ljudi, sa ozbiljnom vojnom tehnikom. Jeste, to je tačno. Međutim, mi moramo znati koja je struktura te vojske. Znači, polovinu snaga koje su angažovane predstavljaju tri vojne organizacije sastavljene od Rusa, odnosno stanovnika Ruske federacije. Ima neka, kao Ruska oslobodilačka armija, neka demokratska korpus i neki sibirski korpus ili tako nešto sastavljeno od pripadnika nekih nacionalnih manjina. Znači, oni su želeli u stvari da pokažu kako je to delimično i unutrašnjo ruska stvar, da postoji nekakva opozicija koja je spremna da se bori. Ja mislim da je to dobar put za denacifikaciju i same Rusije. Znači da jednostavno u ovom trenutku Rusije nemaju nijedan razlog da štede nešto preterano te snage koje su angažovane u Belgorodskoj i Kurskoj oblasti. Znači, polovina njih su bili te neke formacije koji Ukrajinci gaje kod sebe, a čine ih koji, pojedini, obično neke neonacističke ili kriminogene strukture koje su pobjegle iz Rusije da bi se sklonile u Ukrajinu. Oni su angažovali značajne stvari. Međutim, nisu to snage značajne za ostvarivanje tog uspeha. Bez obzira, znači, to je praktično ranga jedne brigade u punom sastavu. Tako da on ne može ništa generalno promijeniti. Znači, stvar je uglavnom i skoro isključivo u propagandnoj funkciji. Znači, trebalo je u duhu onoga što je Budanov govorio, ugroziti teritoriju Rusije, da se rat prenese i na Rusiju, da se njima pokaže da su ranjivi, posebno u periodu ovih izbora kad je to možda i propagandno. Znači, neka priča da su oni pokušali da razvuku ruske snage, da ih odvuku sa pravca Avdejevke ili stabilne fronta gore, to nije moguće. Rusi primjenjuju jednu taktiku koja meni je malo mom temperamentu ne leži. Znači, ja sam smatrao da bi oni trebali da uvedu neke značajne rezerve na pravcu Avdijevke i da pokušavaju da iskoriste to rasulo koje se vlada u ukrajinskim snagama, gdje im je dopuste da formiraju neku prelaznu liniju odbrane do one glavne linije odbrane o kojoj smo govorili. Međutim, vidim da se Rusi oko toga nešto specijalno ne uznemiravaju. Oni imaju svoju taktiku i možda je ovo i prilika da objasnimo gledalcima kako sad izgleda juriš. Znači, ono što smo gledali u filmovima iz Prvog i Drugog svjetskog rata, kad se juriša preko linije mirta, ljezi, kose i sve, to više se ne primjenjuje. Znači, napad pešadije sad izgleda tako što se Rusi koncentrišu na jedan deo fronta, uski deo fronta gdje se nalazi neki vod ili eventualno četa ukrajinska, artiljerijom je odsekao od pozadine, tukući dronovima rezerve i sve, onda ih bombarduju
i onda krene napad. Napred ide tenk, iza njega idu dva ili tri oklopna transportira s pješadijom, dolaze do tog položaja, pješadija se iskrcava, to su jurišne trupe specijalno obučene za borbu u rovovima. Nastupa ovo čišćenje, koga ubiju, koga zarobe, ko uspije da pobegne, pobegne. Tu se onda dolaze nove snage koje su za stabilizaciju toga, jurišnici se vraćaju nazad. Znači to su jedinice koje su specijalno opremljene baš za jurišnu djez. I to su mali dijelovi fronta? Mali dijelovi. Znači danas smo se pomjerili 300-400 metara, sutra ide sljedećih 300-400 metara. I to tako ide. Znači oni imaju svoj tempo, trpe male gubitke, imaju izrastu nadmoć u artiljeriji, u vatrenoj moći kompletno. Tako da jednostavno to je njihov tempo koji oni osvajaju, krckaju to i idu dalje. Oni mogu to i da pojačaju u slučaju da ocene da im je to potrebno, ali u ovom slučaju mislim da smatraju da ostvaruju svoje ciljeve na taj način uz male gubitke i tako ide. Da, ali izgleda da se ciljevi, kada pričamo o ciljima, ne ostvaruju samo u specijalnoj vojnoj operaciji, nego se ostvaruju i na teritoriji Europske unije. Pa da vidimo šta je njima najveći problem vezano za Ukrajinu i za Ukrajince. Renouvellement des exemptions douanières accordées à l'Ukraine pour les produits agricoles soulève un immense mouvement de protestation en France comme ailleurs en Europe. La Commission européenne valide par exemple la concurrence déloyale dans le secteur de la volaille alors même que le poulet ukrainien est exploité par une société basée à Chypre et dont les bénéfices engraissent un oligarque exilé fiscal à Londres. Volaille, œufs, sucre, blé, cette concurrence déloyale accélère notre crise agricole et sape la souveraineté alimentaire française. Aucun frein réel n'est imposé aux importations ukrainiennes puisque les rapporteurs proposent de ne déclencher le retour aux droits de douane que si notre marché est submergé dans les mêmes proportions que l'année dernière, c'est-à-dire l'année où nos marchés furent inondés comme jamais par les produits ukrainiens. Многие экономические проблемы snašli Europsku uniju zahvaljujući olakšicama koje su dobili Ukrajinci. Protesti su svuda, širom Europe, možda najmanje očekivano, ali i u Poljskoj. Oni zaczęli aci do końca. Ale gdzie są mieszkańcy tego miasta? Evo, gospodin Kalabić, baš ono o čemu smo malo pre počeli priču, ta evropska zavisnost od Rusije i od tog dela, jedan za drugim ekonomski problemi stižu u Europsku uniju. Pa ne stižu samo ekonomski problemi, znate, stižu problemi i ako hoćete duhovne, kulturne, prirode i tako dalje, ali njih najviše bole ovi upravo to ekonomski problemi. Između ostalog, vidite, mi smo ovdje vidjeli jedan primjer koji je naveden da jedan oligarh ukrajinski preko Kipra zasipa, tako da kažem, tržište Francuske sa žitaricama, uvozom jaja, kokoši i tako dalje. I to nije samo primjer Francuske. To je primjer skoro cele Evropske unije koja je u nametnutom solidarisanju sa Ukrajinom, koja je dobila kao diktat, morala da napravi poseban carinski, jel da, popust, da ga tako nazovem, i da u stvari izvrši kapitulaciju carinsku, možemo i tako nazvati, da prima proizvode po mnogo jeftinijim cenama iz Ukrajine, a da samo se prisetimo, nisu Ukrajinci korisnici te dobiti od njihovog izvoza, nego kako najnoviji podaci govore, pa to je investicioni fond BlackRock koji većinom drži kompletno njihovu i privredu i poljoprivredu i tako dalje u svojim rukama. I vi dolazite opet do pitanja suvereniteta države. Jer, da se razumemo, bez suverene države, ako država nije suverena, da ona radi u korist svoje štete. Pa da li bi izlazili slučajno poljoprivrednici u Francuskoj, Belgiji, Španiji, Poljskoj na kraju krajeva? Da li bi oni slučajno izlazili da protestuju ili je to između ostalog više motivski izvedena situacija u kojoj je jedna država koja pripada ili države koje pripadaju Evropskoj uniji nemaju svoj suverenitet i moraju da rade protiv
samih sebe. Gde je granica u tome? Nema granice bez duhovnog i moralnog i suverenističkog preporoda. Jer kad niste u svojoj narodski rečeno, kad vi niste u svojoj vlasti, vi ćete onda preduzimati poteze koji su direktno obijaju o glavu i vašem stanovništvu, jer vi ne odgovarate stanovništvu, znate. Jeste, ali tu je problem, evo, izvinjavam se što sam vas prekrao, tu je problem. Oni možda mogu neko vreme da ignorišu poljoprivrednike. Možda mogu neko vreme da ignorišu metalnu industriju, mogu da ignorišu železnicu neko vreme, ali ide jedno za drugim, konstantno. Zato postavljam pitanje, gde je granica tome? Pa granica, znate kako, postoji, ajde, mi moramo nekad da uključimo i fizičke zakone, ako hoćete, i matematičke, jer ovde očigledno mi imamo slučaj da je, može doći do dve stvari. Prva je ono što se zove implozija. Apsolutno, samo urušavanje. Jer vi imate jednu civilizaciju, grubo rečeno, koja ima upravo samo poništenje svoje. I druga je da se otpor takvoj vrsti samouništenja pojavi u vidu politički artikulisane misli i akcije. Kao što je, recimo, vi imate slučaj, nemojmo da zaboravimo, nisu to snage koje su bez snage i intenziteta, tako kažem, u Nemačkoj, u Francuskoj. To su, dakle, suverenističke, navodim primer sam, suverenistički snage. Znači, samo u ta dva pravca, najgrublje rečeno, može da ide ovo što vi uporno i s razlogom pitate gde je granica. Da, prosto interesuje i gledaoce se interesuje, vidimo da ne ide dobrim putem. Ali kada pričamo o protestima, protesti su i u Americi, da imamo šta je razlog tih protesta. So everyone's here gathered tonight to support a ceasefire in Gaza and, you know, recognize that the United States has waited far too long in supplying weapons for this, all these war crimes and starvation of people, and it has to stop. I came here to support the Palestinian people who are suffering at the hands of American weapons, who are being killed daily by weapons supplied by my tax dollars. I am here to show solidarity with the Palestinian people and to also express my outrage over our president, who we call Genocide Joe. Thank you. Sve je naravno povezano i dolazimo i do Bliskog istoka, Palestina, Izrael, Gaza. Netanjahu je odobrio napad na Rafu. Vojni napad na Rafu je odobren. Danas ističe i rok koji je dat Hezbolahu vezano za njihove napade na Izrael. Inače će Izrael da uzvrati i napadne druge države. Šta se može očekivati u tom regionu? Pa, nažalost, ja u tom regionu očekujem eskalaciju sukoba. Pre svega na tom frontu koji ste spomenuli, Južni Liban, Severni Izrael, odnosno ka Hezbolahu, i mislim da će se taj šiitski svet u jednom momentu kompletno aktivirati i združeno napasti svojim sredstvima koji su razvijali. I naravno, ono što im pogoduje, to je svakako da je opstankom Bašara el-Asada na vlasti u Siriji, a ruskom intervencijom na njegov zahtev krajem 2015. godine i oslobođenjem teritorija, pre svega ako pogledamo gore od Palmire ka gradu Deir ez-Zor, pa uz obalu reke sve do grada Al-Maidin i ključnog grada Al-Bukamal koji se nalazi na granici između Iraka i Sirije, da je taj šiitski polumesec zaokružen i da kad krenemo od luke na obalama Irana, pa sve preko Irana i Iraka koji kontrolišu šiitske milicije, ne treba zaboraviti da u samom Iraku takozvane PMU, Popular Mobilization Units, su postale zvanične snage na vlade u Bagdadu. To su šiitske milicije koje broje preko 100.000 ljudi pod oružijem, čija je recimo i samo jedna grupacija Kataib Hezbolah, znači iračko krilo Hezbolaha koji funkcioniše u Iraku, pa preko teritorije Sirije, sve do Južnog Libana i obale Sredozemnog mora, sve to kontroliše Iran i njegove proksi snage, plus Huti koji znamo kakve probleme prave Amerikancima u Crvenom moru, ali ono što je danas novost... Huti su počeli, da, šta čekaju ovi drugi?
Ovi drugi čekaju, ako hoćete, moje duboko mišljenje je da se Iran i dalje nada nekom nuklearnom sporazumu i da je to jedina stavka koja sprečava Hezbollah, tačnije Iran sprečava Hezbollah i šiitske milicije da u punom kapacitetu napadnu Izrael. I eto, da prokomentarišemo samo, čini mi se da je Hezbollah stekao izuzetne vojne kapacitete. Pre svega, eto, tu imamo da malo prokomentarišemo i recimo Almask, vođena raketa koja je kopija izraelskog Spajka. Imamo par snimaka koji potvrđuju preciznu pogodak u oklopnu tehniku. To je samo jedna od stavka. Imali smo, eto, nedavno pre par dana da je 100 raketa u kalibru 122 mm ispaljeno. Ja mislim da je to samo početak onoga što je Hezbollah pripremio, i svakako kad bi se Hezbollah u punom kapacitetu uključio, moramo očekivati i napade dronovima i balističkim raketama, pre svega iz tog pustinskog dela koji kontrolišu šiitske milicije u Siriji i Iraku. Jednostavno mislim da bi izraelska PVO bila izuzetno opterećena tim napadima i jednostavno to bi rasplamsalo sukob mnogo, mnogo većih razmera nego što sada svedočimo. Pa do mere, eto, možemo da komentarišemo razne frontove. Pazite, Hezbollah posjeduje takođe respektabilne protivbrodske kapacitete. Oni su u ratu 2006. uspješno pogodili izraelsku krstaricu, gde je nekoliko desetina mornara čak poginulo izraelskih. Oni nagoveštavaju da će gađati gasne platforme, čiji su vlasnici upravo izraelskih kompanija koje se nalaze u Sredozemnom moru. To je, recimo, jedan aspekt sukoba. Svakako, opet napominjem, Golanska visoravan koja je okupirana, našla bi se pod snažnim artiljerijskim raketnim udarima dronovima. Otvara se onda pitanje tih američkih baza na prostoru Bliskog istoka, pre svega u regiji Al-Tanaf i Omar gasna polja koja su uzurpirana od strane američkih vojnika koji dalje bukvalno kradu sirijsku naftu. Tako da to je jedan rubikon koji, kada bi se prešao, otvorili bi se mnogi, mnogi frontovi na Bliskom istoku i svedočili bi jednom sukobu mnogo većih razmera. Tu bi se svakako dodatno aktivirala i zapadna obala, ali na sve to ne treba zaboraviti da priča u samoj Gazi nije završena, i po meni najave Netanjahua da bi ta priča u narednih par nedelja, da bi rat mogao da se završi, mislim da ne stoji, da infrastruktura Hezbollaha, posebno ta podzemna, i dalje funkcioniše u velikom kapacitetu. Eto, imali smo da su posle, recimo, koliko, 3 meseca od završetka operacija u Gaza City-u, znači severnom delu pojasa Gaze, da su otkrili da je 3,5 meseca funkcionisao tunel od Khan Yunisa do Gaze. Znači, borci Hamasa su neometano komunicirali kompletnom tom teritorijom. To što je gore grad razoren, ali pazite, svaka ruševina postaje svojevrsno utvrđenje za gerilsku borbu, i mislim da kapaciteti Hezbollaha su i dalje na visokom nivou i da izraelske odbrambene snage očekuje još ogroman posao da završe tu priču u pojasu Gaze, a kamoli da se otvore drugi frontovi. I vidimo da je Ben-Gvir pozvao da se konačno interveniše protiv Hezbollaha, i oni se pozivaju na tu rezoluciju 1701, čini mi se, da se povuku severno od reke koja je uspostavljena kao granica po toj rezoluciji. Ali mislim, naravno, ta opcija za Hezbollah ne dolazi u obzir. I ako pogledamo ovaj sukob u Gazi, treba uvek imati na umu da je Hezbollah desetostruko jača vojna organizacija od samo Hamasa. E sad, kada pričamo o vojnom sukobu u ovom regionu i o ovome sve što smo sada čuli, tim odnosu snaga, izraelska vojska, nesumnjivo snažna vojska, ali očigledno sa mnogo propusta koje nismo očekivali da vidimo. Može li ona da učestvuje u ovako velikom sukobu kakav vidimo da izaziva i kakav se očekuje možda? Borba Izraela sa Hamasom, a potencijalno sa Hezbollahom i sa Hutima ili sa drugim proksi snagama šiitskim, je asimetrična. Znači, oni ne mogu odgovoriti na pravi način, na isti oružjem. Znači, oni jedini način kako mogu ih pobediti, to je bezobzirna upotreba sile, kako oni, recimo, sad rade u Gazi. Inače, ako prihvatiš njihov način borbe, ti si na gubitku uvek. Znači, to su male geretske snage koje prelaze iz vojnog u nevojni sistem lako, nanose gubitke, povlače se, nestaju i tako. Uvijek imaju veliku bazu boraca, znači, od tih 2,2 miliona ljudi u Gazi, kažu ima 30.000 Hamas. Ali on uvijek može dopuniti te svoje snage od ljudi koji su spremni, fanatizovani i koji materijalno mogu biti motivisani.
Zato je situacija Izraela vrlo teška u ovoj situaciji. Znači, ja verujem u izraelske odbrambene snage, one imaju vrlo ubojita sredstva, precizna vrhunsku tehnologiju i sve, ali za sukob kakav se sad odvija, oni nisu jednostavno pripremljeni za to. I ako ga budu vodili na način da prihvate taj način borbe, oni će biti generalno gubitko, rašće i gubici unutrašnji, javit će se nezadovoljstvo naroda, vlast će se međusobno osporiti ko je krivac, ko je za to i doći do neke unutrašnje nestabilnosti i tako. Znači, Izrael bi trebao da nađe neku izlaznu strategiju iz ovoga, a ne da ide ka eskalaciji. Nažalost, ja u ovom trenutku ne vidim, vidim da je prevladala ona čvrsta struja, to je sve posljedica ovog 7. oktobra, tog šoka koji je Izrael preživeo zbog toga. Znači, ogroman deo populacije, bez obzira što mi gledamo antiratne proteste, to je jedna manjina mala u Izraelu. Velika većina Jevreja u Izraelu traži odlučnu akciju da se tako nešto ne bi ponovilo. Da, vidjet ćemo kako će se razvijati situacija i na Bliskom istoku i u specijalnoj vojnoj operaciji. Hvala vam mnogo na gostovanju emisije, bilo mi je zadovoljstvo. Poštovani gledalci, to je bilo sve za večeras u aktualnostima. Ostanite uz Happy televiziju i prijatno večer.